Za sam kraj godine repertoar pozorišta Boško Buha postaće bogatiji za jedno od omiljenih, ali sigurno najromantičnijih bajki za decu, a to je Lepotica i zver u režiji Milana Karadžića. Maša nas čeka u pozorišnoj sali. Maša, dobro jutro i reci nam za kada je zakazana premijera. Jovana, dobro jutro, želim tebi, dobro jutro svim našim gledocima iz bajkovite šume upravo predstave Lepotica i zver, a predpremijera očekuje nas danas u 12 časova za nešto manje od sat vremena, velika premijera sutra sa početkom u 20 časova, dok će predstava za decu biti izvedena 14. januara. Jovana, ovo je potpuno nesvakidašnja dramatizacija, jedna od najromantičnijih, omiljenih bajki za decu, ona je posmatrana iz najbajkovitijeg ugla, ali sva radnja i naravno postupci su vođeni jednim šašavim čarobnjakom. E pa kakav je put kojim će doći do velike ljubavi između Lepotice i zveri? O tome ovoga jutra razgovaramo sa sjajnim, divnim glumicama Anjom Pavićević, Ivanom Zečević i Anom Bjelicom, koje su spremne, došle su dosta ranije zbog predpremijere i evo sada su odlučile da nam kažu one poslednje utiske, da li i kako je sve proteklo, kakav je bio proces i šta ćemo videti pa neki već u 12 časova. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Pa bilo je uzbudljivo, iskreno. Evo sada smo bukvalno pred samu predpremijeru. Spremni smo, zadovoljni, tako da eto, bilo je vrlo i turbulentno i naporno i zabavno, tako da eto, spremni smo. Uskoro krećemo. Ono što znamo jeste da ste Jana i ti jedan veliki tandem. Sestre od Lepotice, odnosno Anje Pavićević, imaju kakvu ulogu i koliko će one doprineti ovoj bajci koja nije svakidašnja? Pa da, svakako se razlikuje od one Disneyjeve priče na koju smo svi navikli, jer eto, recimo u toj varijanti nemamo dve sestre. Mi nekako služimo kao ukras celoj toj priči i kao neka paralelna radnja sa celom pričom. Malo tu ometamo glavnu radnju i smetamo sestri, ali svakako jeste jedan ukras i jedna olakšavajuća okolnost u samoj glavnoj radnji, jer mislim da je to jako važno, pogotovo što su obe nekako komični deo ove predstave i one služe da malo ublaže tu celu i emotivnu i horor priču, nekako da olakšamo to kako bi eto i kraj i cela priča bila uzbudljivija, da. Pa čuli smo i različite žanrove, svakako će biti i romantičnog dela i tog magičnog, ali i horor nas čeka. Anja, ono što znamo jeste da kada smo čitali i gledali bajke, Lepotica je uvek dobra, princ takođe, pa sve što je lepo ima vrlinu, a sve što je poput zveri nama je odmah prva asocijacija, on nije dobar. Međutim, ovo jeste najromantičnija priča zbog toga što vidimo nešto što nije na oko onako kako inicijalno smatramo. Kakva je priča sada predstavljena posredstvom jednog šašavog, a prilično šarmantnog čarobnjaka? Da, čarobnjaka igra Nemanja Oliverić, izvrstan predivan glumac koji je nama mladima mnogo pomogao i on je zapravo sve zapetljao se u tim svojim vrađbinama i mađijama i onda vidimo Lepoticu koja jeste, predstavlja to dobro, ali ima neki uzbudljiv duh, nije samo ona pametnica i tako skromna, ima nešto što nju vuče da ide da vidi to nešto strašno. I zver jeste strašan i na prvi pogled deca će videti, a ne, on nije dobar, ali to je ono što smo uradili, da od sredine predstave vidimo da zver zapravo ima svoju dubinu i da je on nesrećno dete zapravo. Koje samo mu treba ljubav. Morate sad u poverenju da mi kažete, pošto smo čuli da je prilično nesvakidašnja interpretacija, hoćemo imati srećan kraj, Ivana? Sigurno da da, s obzirom da je bajka u pitanju, ali svašta možete da očekujete uz tih nekih sati 10 minuta. Ja moram da napomenem da je ovo tvoja prva profesionalna pozorišna predstava i ono što jeste sjajno jeste što si pa u sigurnim rukama kada vidimo ko sve čini ekipu. Kako je izgledao, Ivana, proces i koliko tebi znači? Gledamo ti u seriji Klinču i brojnim drugim serijama i sada kada te vidimo na sceni, kakvu ćemo Ivanu videti, odnosno sestru od Lepotice? Tako je. Pa bilo mi je iskreno ono, bila sam i nesigurna i sigurna i opet nesigurna, tako da ups and downs, ali kao svaki prvi proces. Cela ekipa mi je dosta pomogla, i starija i mlađa i reditelj i cela ekipa iza zavesa, tako da sam vrlo zadovoljna.
Mi ti čestitamo svakako, naravno pogledat ćemo i kakav će biti aplauz i naravno onda ćemo podeliti utiske sa vama. Volela bih da vas pitam, pošto znam da smo sve četiri čitale Bajko Lepotice i Zveri, takođe gledale i filmove, šta ste vi naučili kroz ovaj proces rada? Evo, kada bi vas neko pitao, ok, rekli ste nam koje su to ponuđene vrednosti, šta vi lično nosite s ovog procesa? Pa meni je, generalno, dečje predstave su mi uvek dragocene iz jednog razloga, a to je što nas uvek podsjećaju da ta mašta mora konstantno da radi, bez obzira na to koliko imamo godina i šta radimo pored ovog posla. To je ono što nekako sad glupo zvuči kao dete u sebi, ali ta vrsta mašte i generalno scenske duhovitosti na koju nas nekako tera ovakva vrsta rada, za mene je jako značajna i nekako je zaista uživanje kada radite ovakve stvari, pogotovo što imate najslađu i najzahtevniju publiku. Ivana? Bukvalno bi se sve složila, ali sad sam razmišljala da mogu nešto bolje i pametnije da kažem, ali ne. Znači, mašta, sloboda i radost. I probudite to dete u sebi koje svako od nas krije. Anja, da li želiš da zaključiš? Treba ići za avanturom. I eto. Vaša avantura, mnogo vam hvala još jednom, ja vam čestitam. Vaša avantura počinje u 12 časova, čuli ste predpremijera, sutra nas očekuje u 20 časova na velikoj sceni Teatra Vuk, pa opet 14. januara premijera za decu. Pozdravlja vas ekipa iz predstave Lepotica i Zver. Jovana. Hvala, Mašo. Ćao, pozdrav.